Vrednost investicije je 100.000 eura, odnosno 12 miliona dinara sa PDV-om, da tu ne pravimo grešku. I to nam je bila jedna, eto, skupa investicija, velika investicija planirana za ovu godinu, da bismo održali nivo higijene. Dakle, imamo dve čistilice, ovo je treća, jedna će biti ta najstarija u nekoj rezervi, a u nekom trenutku i rashodovana, pošto je već dotrajala, odnosno istekao vek trajanja. Tako da nam je to, eto, vrlo važno. Radi se stvarno o skupoj mašini koja po nekom svom prospektu trebalo bi da menja nešto više od 20 radnika, čak 24 radnika. I na kraju mi te čistilice imamo već 10, možda i više godina, i stvarno nam dosta pomažu u poslu i već se nekako na njih naviklo.